Nalazimo se trenutno ispred moje kupaone, a tako se i vi može nalazite ispred vaše kupaone, a kupaona je, složit ćete se sa mnom, najosjetljivija točka svakog kućanstva. Vaša kupaona samo tada i uz vaše ruke može izgledati reprezentativno. Mario. Jej pa naša domovino. Ja sam u kupaoni sam gore! Šta trubiš, šta? Mama. Mila tula si jedina.